Željko Lučić i prijatelji naziv je dobrotvornog koncerta koji je održan u Kulturnom centru grada Zrenjanina. Povod je prikupljanje sredstava za obnovu Pupinove kuće koje je on svojevremeno poklonio gradu. Velika sala bila je prepuna i procenjeno je da je sa Zrenjaninskom filharmonijom i izvođačima bilo prisutno oko 700 ljudi. Pored Željka, ovacijama su ispraćene i solistkinje Vesna Marković, Ana Aleksić-Šajrer i Dragana Popović, kao i dirigent Andrej Bursać. Ovo je bio jedinstven događaj prepun emocija i samih učesnika i organizatora i publike. Neposredno nakon koncerta održana je i konferencija za predstavnike medija na kojoj su govorili glavni akteri potpomognuti direktorom Kulturnog centra Goranom Marinkovićem, zatim Jaroslavom Stevanovim iz Udruženja građana godina Pupina Zrenjanin i Romanom Bugarom iz Zrenjanske filharmonije. Svi su se jednoglasno složili da ovo bio jedan od istorijskih koncerata ne samo u našem gradu, već i u čitavoj zemlji i regionu. Medijski pokrovitelj čitave ove priče je Radio Televizije Vojvodina. Nakon burne večeri koja se završila neobaveznim druženjem u jednom od poznatih restorana, našli smo se u porodičnoj kući i dvorištu Željka Lučića već sledećeg jutra kako bismo porazgovarali sa njim o utiscima. U opuštenoj atmosferi saznali smo puno toga o ovom izuzetnom čoveku koji ima odlike svih vrhunskih zvezda i umetnika, spontanost, neposrednost, posvećenost, pozitivnu energiju i srdačnost. Trenutno, evo, nalazimo se u bašti, mojoj bašti, u kući ovde u Zrenjaninu. Trenutno sam na odmoru, došao kod kuće. Eto, sinoć je baš lepa prigoda, bila veliki dobrotvorni koncert ovde u Domu omladine, bivšem sada Kulturnom centru. Ništa, evo, tu sam kod kuće, uživam na odmoru, kao i svako leto. A da kažemo da je vaša kuća u Maloj Americi i u Maloj Americi se nalazi i zadužbina Mihajla Pupina, zbog toga je održan sinoćni koncert. Da, tako je. Ja moram da priznam da baš i nisam bio upoznat sa tom činjenicom da je kuća Mihajla Pupina, koju je on kupio pre 150 godina, ovde u Maloj Americi. Nisam čak znao ni koja je. Sad naravno znam sve i drago mi je da znam, trebao sam to i ranije. To je, ta ideja potekla još prošlog leta sa mojim drugom Jašom, sa Jaroslavom iz organizacije Pupina sam razgovarao i eto, došlo se na ideju da bi trebalo tu kuću da obnovimo, da napravimo nešto od nje. Postoji plan da se napravi muzej, da se pomogne budućim naučnicima, studentima, mladim i tako dalje. I zaista mi se svidela ideja. I trebalo je to, bilo je zamišljeno da samo ja održim koncert, da sam tu ja kao glavni pevač i tako dalje. I međutim, ideja se razvijela, došli smo do ovoga da sam ja lepo zamolio svoje kolege Zrenjanince, jer je moja ideja bila da mi Zrenjaninci učinimo nešto svom gradu. I ispalo je sjajno, odličan koncert, publika je bila oduševljena, videli smo na kraju ovacije. Ovo je sve pokazalo da jednostavno, pored toga što ima ljudi koji su humani, ima ljudi koji su poštovaoci i vašeg lika i dela, ajde da se tako izrazimo, i uopšte ove vrste muzike. Kakva je situacija uopšte što se svega tiče kod nas i kako je u Evropi i u svetu, što se tiče ove vrste muzike? Dobro, nisam u prilici baš da mogu da poredim, jer vrlo retko sam na ovim prostorima i vrlo retko gostujem. Ali, dobro, svetskim razmerama ne znam baš da li možemo da se merimo i da idemo korak uz korak, ali ovo sinoć što se desilo ovde je zaista bilo lepo. Zaista bilo mnogo emocija, mnogo sećanja, uspomena i tako dalje. Ja sam u toj sali bivšeg Doma mladosti, sada Kulturnog centra, i počeo. Tu sam prvi put otpevao svoju solo tačku, prvu ikada koju sam pevao kao solista. Još kao član hora Josif Marinković, iz koga sam i potekao, jel, da tako kažem. Tako da me sve to vratilo nekih 30 godina unazad. Vrlo je
vrlo emotivan moment. Osjećao sam se zaista prelepo. Rasprodata sala, Zrenjinska filharmonija koja, eto, posle 60 godina, drugi koncert je sinoć bio, drugi koncert koji su održali. Znači, sve ovako, đuture, sve zajedno, samo u superlativima mogu sve da kažem, zaista. Ne mogu da poredim, kažem, ne mogu još sa Zapadom ništa da poredim, jer ostavimo sad Zapad, Zapad je Zapad. Ali ovo za naše uslove ovde i za ovu malu sredinu, kakav je Zrenjanin, ovo je sinoć bilo jedna velika svečanost. Hajde da kažemo gde ste vi sad trenutno angažovani. Trenutno, kako je, što ja volim da kažem, imam je svuda. Uglavnom je to Amerika i Metropolitan. Evo sad za jedno mesec dana baš ne očekuje ponovo gostovanje. Ostaću jedno 4 meseca za 3 produkcije, jedna nova produkcija Otelo, zatim Toska i Rigoletto. Pa onda jedna mala kratka pauza, dođem kući, eto, čisto da se okrepim malo, pa onda se ponovo vraćam, idem za Chicago, Pariz, London, Minhen, Milano, San Francisco, Tokio, ne znam, eto, na tim meridijanima. Da li imate neku ulogu koja vam je onako ta što ste vi? Pošto evo ja sam primetila, Rigoletto se najviše provlači. I da li možete da kažete da ili ima nešto što biste još hteli da mislite da sebe možete najbolje da... Da vam pravo kažem, nema. Nema zato što sam sve što sam i želeo, uradio sam. Ja više nemam nikakvih ambicija što se tiče programa, da ga proširujem, da učim nešto novo ili tako dalje. Ja sam u fahu u kom jesam, to je uglavnom verdijanski fah. Tu sam postigao sve što je moglo. Tako da, eto sad ono što kažem, ostaje mi samo da se tu i održim sad gde sam. A što se tiče njegovog repertoara, Verdijevog repertoara i uloga, poistovećujem se skoro sa svakom. Jer sam uglavnom brižni otac u toj operi, a i ovako privatno, znate. Tako da se ni ne trudim toliko puno da budem, da uđem u taj lik i da budem taj neko, kao što je, ne znam, Rigoletto ili Simone Boccanegra ili Nabucco ili tako dalje, nego sam to ja. Jednostavno svoje lično osjećanja, svoje razmišljenja, ubeđenja i tako dalje, jednostavno samo pretvorim u onaj tekst i uz muziku, tako da se sve to nekako spoji. Hajde da kažemo koliko je uspeh splet srećnih okolnosti, a koliko je tu truda i rada uloženo? Kažu, to sam još, ne da sam čuo, nego, pa dobro, čuo sam naravno. A tako i kažu kod nas da je 90% rad, a 10% je talenat. Sreće, kao što vidite, nema u svemu tome, 90-10, ali ima faktora naravno, ima uloge i ta sreća, ta jedan srećni moment, trenutak kada se čovek nađe na pravom mestu u pravom trenutku. Nazovimo to srećom. E, tako je bilo sa mnom. Ja sam, uz pomoć profesorke Biserke Cvejić, tog trenutka kad je trebalo, bio na audiciji u Nemačkoj gde sam primljen. Imao tu sreću da me prime za fah za koji sam se školovao, za koji je moj glas, italijanski fah. I ostao u tom ansamblu čitavih 10 godina, gde sam ceo svoj repertoar naučio i posle te krenuo kao slobodni umetnik koji sam sada trenutno. A sve ostalo je rad. Samo rad i na kraju, naravno, strpljenje koje je u ovom mom našem poslu zaista izuzetno bitno. A samopouzdanje i vera u sebe? Veliki faktor. Veliki faktor, ali to naravno možete da imate ako ste zaista sigurni da nešto vredite. Ako je sve to lažno, onda ne treba ni da pokušavate da bilo šta uradite. Ali ako onako načujete sa strane da se tu nešto priča o vama, da se ljudi gurkaju, da vas, hej, ste čuli, postoji jedan jako je dobar, jako je muzikalan, jako je ovo, jako je ono, onda, naravno, to uliva samopouzdanje i daje novu snagu i novi jelan. Ovo svakako.
Vama su na ovom putu pomagali ljudi i mediji. Kako su neka vaša iskustva ovoga puta što se tiče medija, pošto samo da one mogu i da pomognu i da odmognu? I da odmognu, ja. Ja sa medijima nisam imao puno kontakta. Nemam ni danas pravo da vam kažem, ovo su vrlo retki trenuci u kojim ja dajem intervjue. Ne znam, ako i pokušate da pronađete nešto na, ne znam, na tom Google ili YouTube i tako dalje, nema puno. Tako da, meni štampa, mediji nisu zaista uticali ni na karijeru, ni na moj životni put, ni ništa, zato što kažem, kao što sam već rekao, nisam imao kontakta. Od samog početka sam se tako postavio, jer nekako mi je publicitet te vrste nikad nije trebao, osjećao se neprijatno. Tako da sam to i, da kažem, izbjegavao. Nama ostaje da Željku Lučiću poželimo još puno uspeha i da ga gledamo i slušamo uskoro opet ovde negde kod nas.